Priča se da užasno čudovište hara ovim šumama. Stvorenje iz prastarog vremena, koje donosi stravo i užas u mračnoj noći. Da, užasno stvorenje hara ovim šumama. I to stvorenje sam ja! Ne! Ne! Casey Jones, upravo sam obrisala pod. Izlazi! Izlazi ti ogromni, bezobzirni moron! Ej! Ne možeš me isterati odade, ti Godzilla devojke, ovo je kuća moje bake, što znači da je ovo moja kuća. Momci, bit ću napolje ako nekome budem potreban. Da, tako je. Ako mi bude potreban neandertalac, samo ću da vi... Hej, gde su svi? Casey je izbačen sa igrališta, April je u kuhinji, mislim da je Mike napolju, istražuje šumu. I pored jasnog naređenja dostane u blizini kuće. A Leo? On se muva po ambaru celo jutro. Ponovo? Tvoj brat je pretrpeo povrede i fizičke i psihičke, Rafael. I potrebna mu je podrška od svih nas da bi njegove rane potpuno zarasle. Šta je to tako specifično kod Casey-a da mi toliko ide na živce? On je tako... Učitelju Splinter, možda bi mogao da me naučiš da meditiram, da ne bih toliko besnela. Čak i meditacija ima svoje granice. Žene, kome su uopšte potrebne? Pistači? Ti si odlepio. Gde si ti celo jutro? Tumarao sam po šumi. Stvarno, pa imam novosti za tebe. Ludi komšija Hackett isto tako voli da tumara po šumama. Pričaj mi o tome. Jutros je nahuškao svog pitbula na mene. Video te? Mislim, stvarno nema smisla, majke. Koliko znam, mi se krijemo ovde. Opusti se, Casey Manu. Nije me niko video. Ja sam ninja, sećaš se? Skrivanje je moje srednje ime. Ajde da uradimo to, Parkeru. Potvrđujem, doktorko. Sad aktiviram razvodnik tragača. Krećem za 3, 2, 1... Dobrodošli, ljubitelji avanturizma, u još jednu akciju epizode Lovac na čudovišta. Lovac na čudovišta? Još jednom, ja, doktorka Abigail Finn, se nalazim u blizini jednog misterioznog stvorenja. Ili legendarnog zelenog čoveka iz šume. Zelenog čoveka? O ne! Kao što su jeti i veliko stopalo. Wow, čekaj malo. Čekaj, stani, zaustavite kamere, gospodjice. Ovo je privatno vlasništvo. Au! Gospodine, šta možete da kažete našim gledaocima o nedavnom pojavljivanju zelenog čoveka u ovoj šumi? Vidite, gospodjice, morate da odete. U ovoj šumi nema ničeg osim... šume. Ajde sada. Ovde negde je čudovište i imam i dokaz. Parkeru! Pusti kasetu! Odmah, doktorko. Jutros je jedan od vaših komšija snimio ovo u močvari iza vaše kuće. Šta sad imaš da izjaviš, dečko? Bože. Sigurni ste da ne želite da izmenite svoju izjavu? Šta to tačno pokušavate da sakrijete? Majki, to je...
Zdravo, ne obraćajte pažnju na njega, on važi za seoskog idiota. Ej, ej, ej. Ja sam April, a vi ste? Doktorka Abigail Finn, lovac na čudovišta. Možda ste već čuli nešto. Donatello, hoćeš da doživim srčani udar? Ne izazivaj me, tupavi. Imaš li ti uopšte ideju šta se dešava na polju? Ono je doktorka Abigail Finn. Briljantan tehnolog, nadaren biolog. Zvuči kao da je tvoj tip, pametnjakoviću. Ona je također i potvrđena ludača. Ide okolo i juri čudovišta. Je li ikada našla i jedno? Nije još. Ali kako je oduševljena onim tvojim snimkom, možda ćeš ti da budeš prvi. Najiskrenije, živimo ovde oduvek. I najčudnija stvar koju smo ikada videli je najobičniji miš. Jel tako, dragi? Da. Snimak ne laže! Čudovište je tamo negde. I ja ću da ga uhvatim. Parker! Predlažem da idemo da uzmemo tu kasetu sa snimkom. Možda će ova luda doktorka jednostavno da odustane i ode. Doktorka Abigail ne odustaje. Ako tamo ne nađe ono što traži, doći će da traži ovde. Opsednuta je lovom na čudovišta. Oni koji postanu opsednuti su često najgori neprijatelji samom sebi. Dobro izgledaš, Leo. Raf, nisam raspoložen. Za šta? Ne treba mi da slušam kako sam zabrljao u New Yorku, okej? Dobio sam po svom oklopu. Sve sam vas izneverio. Izgubio sam svoje mačeve. Čekaj malo, Leo. Uopšte nisam hteo to da kažem. Hteo sam da te pitam šta radiš ovde. Ništa. To je baš teta. Zato što tačno znam šta bi trebao da radiš. Mislim da i ti to znaš. Zeleni čovjek je blizu, Parkeru. Osećam to. Moja ulaznica za ulaz na velika vrata. Naučna zajednica više neće moći da mi se smeje iza leđa. I naš mali lokalni šou će konačno da dođe na veliku televiziju. Da, Parkeru. Da li si proverio zamku za hvatanje čudovišta? Proverjeno, doktorka. Odlično. Onda ću da pregrupišem sonični oscilator i jedinicu za onesposobljavanje. Krenite, moj mali tragači. Parkeru, osposobi konzolu. U redu. Neka lov počne. Šta je rekla? Nisam mogao da čujem jer je neko grickao pistaće meni na uvo. Šta? E sada, da sam ja kaseta sa snimkom, gde bih se sakrio? Majki, izlazi odatle! Koliko znamo, to bi mogla da bude... zamka! Ups! Da li ovde postaje hladno ili ja umišljam? Da, to je tečni nitrogen, brzo duboko zamrzavanje. Ej, ja sam kornjača, ja već jesam, hladne krvi nije... Bićeš ledene krvi ako se ne izvučemo odavde. Crveno svetlo, to je zamka za hvatanje čudovišta, doktor K. Vraćam se u bazu, Parkeru. Proveri tu zamku. Razumeo. Imamo 15 sekundi pre nego što postanemo kornjačo ledi. Pomeram se i mislim da bi dupe gori od hladnoće. Ti si mozak ove operacije, Doni. Smisli nešto. O majki, sada! Vrata! Zaledio mi se mozak. Ajde, moramo da idemo.
mogu da verujem da ste vi, Moroni, uleteli pravo u zamku. Ja verujem. Ja samo znam da je dobra stvar što zeleni čovjek ne postoji. Ako ga doktorka Finn ikad uhvati... Ej, to je to! Gospođica lovac na čudovišta još uvek traži svog zelenog čovjeka, jel' tako? Ona hoće zelenog čovjeka. Pa daćemo joj ga. Ninja zeleni čovjek će ozbiljno da ispraši. Imam plan. Majki, ovo je tvoj plan? Da, ovaj blesavo. I ovo me lišće gulica. Ma, ajde, super izgledamo. Samo me pratite. Zašto imam osjećaj da će ovo da postane još gore? Parker? Tragač daje signal. Ne, dva. Tri signala. Da li je zamka za hvatanje popravljena? Brzo zaleđavanje i sprava za zaustavljanje su pod kontrolom. Onda će to da obavim posao. I Parker, bez greške ovaj put. Ma baš me priga. Uhvatila sam jednog, Parkeru. Alarmiraj medije. Želim konferenciju za štampu. Do tad ću da uhvatim još dva. Razumeo, doktorka. Znao sam da je ovo loša ideja. Bunga! Samo me izvadi odavde. Opa! Parkeru, pošalji više tragača! Krenuli, doktorka! Izraz na tvom licu kada te je ulovila, nema cenu. Aha, barem smo naučili tu ludu doktorku da se ne petlja sa zelenim čovjekom. Možeš da prestaneš sa plašenjem, Doni. Doktor Frankenstein je otišao u drugom pravcu. To nisam bio ja. Psst, Doni. Odmah iza tebe. Zeleni čovjek! On je... On postoji! Ej, tamo! Osjećate ovo? Hoćete malo pistača? Kako si ti pametan! Kako si ti jedno pametno zeleno čudovište. Možemo li da ga zadržimo? Lako! To su oni tragači, uznemiravaju ga! Uuuu!
tvar je zaradila batine. Ajde, moramo da spasemo zelenog baticu. Ej, čekajte. Tragač je uhvatio jednog Parkeru, jednog velikog. Neverovatno! Casey i ja ćemo da ga izbavimo odatle i da zgrabimo kasetu sa snimkom Mikeya kako tumara po šumi. Mikey, ti imaš zadovoljstvo da zaokupljaš pažnju doktorke Finn. Parkeru, potvrda hvatanja! Uhvaćeno i upakovano, a novinari su na putu ka ovamo. Parkeru, ovde je još jedno. Juri me! Da li me čuješ? Ponovi, doktorka. Ha? Ninja dnevno i ne morate da idete kod doktora. Doni, gde je veliki zeleni batica? Opusti se, Majki. Sve je sređeno. Doktorka? Prošla noć je bila užasna, Parkeru. Užasna, ali uspeli smo. Uhvatili smo jednog. Doktorka, ne mogu da je nađem. Kaseta sa snimkom nestala. Da? Kako? Više mi ne treba kaseta, Parkeru. Imam živi primerak ovde. Danas sam ja, doktorka Abigail Finn, uhvatila jedno izuzetno retko stvorenje za koje se verovalo da je samo mit. Pripremite se za najveće naučno otkriće svih vremena. Pokazat ću vam Oponte Ronquia, legendarnog zelenog čoveka. U pomoć, spasite me od ove lude žene. Ne, kako je ovo moguće? Moja velika televizija. Vi ste čudovište, gospodjice. Ona me jurila kroz šumu celu noć. Ona je luda, ja ću vam reći. Ona je ta koja bi trebala da se zatvori. Šta imate za kanapet? Dona, telo ti ljigava kornjača. A šta je sa velikim zelenim baticom? Na sigurnom je. I samo da znate, zeleni čovjek je žensko. I to majka. Vidiš, sensei? Rekao sam ti da zeleni čovjek postoji. Ej, Casey, što si se toliko zadržao? Oni reporteri su bili još zločesti nego ona luda doktorka. Smejaće se doktorki Finn mesecima. Momci, dođite ovamo. Želim da vas upoznam sa nekim. Dozvolite mi da vam predstavim Leonarda, novog i usavršenog. Zdravo svima. Dobrodošao nazad. Super, brate. Leo! Momci, mislim da je vreme da se vratimo u New York i završimo sa sekačem za sva vremena. Yeah! Da!